Zlatibor Lončar, ministar zdravlja, gost našeg jutarnjeg programa. Dobro jutro vam želim. Dobro nam došli. I evo, izjavili ste nešto što mnogi komentarišu, da smo slušali lekare na vreme, ne bi do ovoga došlo. Da smo slušali kao što slušamo u poslednjih mesec, dva, je li tako? Nažalost, mi ovde par meseci već pričamo o onome šta će se desiti i nažalost to se desilo, a nije trebalo i nije postojao ni jedan razlog da se desi da u današnje vreme umiru ljudi od malih boginja i od komplikacija. Doveli smo sami sebe u situaciju, da li smo terali neki inat, ne znam o čemu se uopšte radi, ne mogu da uđem, kada imate dve opcije, ili da živite, ili da rizikujete, da se razbolite, pa onda da možda i da umrete, da su ljudi birali opciju ovu drugu. To je krajnje zabrinjavajuće. Još jednom, najozbiljnije apelujem na sve. Vakcinišite svoju decu, mi drugačije iz ovog problema ne možemo da izađemo. Statistika je neumoljiva. Na 1000 obolelih minimum troje umre. Znači, nemojte da mislite da smo mi neki izuzetak, da kod nas može da bude drugačije ili bilo šta. To je nemoguće. Jedini lek je vakcinacija dece. Ono što mogu da kažem, u ovom periodu godine, za razliku od prošle godine za ovaj period, duplo veći je broj vakcinisane dece. Ali to nije dovoljno i dalje imamo nešto manje od 30.000 dece koja treba da se vakcinišu. Apelujem na sve, uradite to da zaustavimo da nam ne umiru građani Srbije. Dovoljno ima vakcina, jesu li gužve velike? Da li ste čuli, Mariću, da je neko otišao negde i rekao da nije imao vakcinu? Da ga nisu primili, da je čekao. Da li ste čuli? Pa vi bi prvi čuli sigurno. Pa na neku nasilnoj strani bi bio. Da li bi to bilo od svih onih koji imaju neki interes u svemu? Znači, niti ste čuli vi, niti je čuo. Nemojte da širimo, samo da pravimo nešto što ne postoji. Vakcina apsolutno ima dovoljno. Potrebno je samo da se ode i da se zatraži da se vakciniše. Statistika? Nemojte da ulazimo u tu priču bez razloga. Kada pominjemo statistiku, na primjer u Nišu 2016. i danas, mnogo je bolje nego što je bilo. Sa 56% na 97% i to je dobar rezultat i taj rezultat mora da bude u celoj Srbiji ako želimo da rešimo problem. I ponavlja, problem ne može da se reši dok se ne vakciniše ovih nešto manje od 30.000 dece. To svaki dan smo na vezi sa Svetskom zdravstvenom organizacijom, sa svim onim koji se bave ovim, ne postoji drugo rešenje. Nemojte da ulazimo u priče. Vidim pitanja, da li možemo da uradimo, da li možemo da zabranimo posete, da li možemo da zabranimo. Da zabranimo funkcionisanje Srbije. Ne možete da uđete u autobus, ne možete da uđete u banku, ne možete da uđete u poštu, ne možete u prodavnicu, jer to je rizik. Vakcina je jedino rešenje. Jedino i kraj. Ono što vi najviše zamerate je što su vakcinama prvenstveno se bavili ljudi, kako vi kažete, koji nisu prošli pored medicinskog fakulteta, a još je negde najviše zabrinjavajuće što su drugi njih slušali, a ne doktor. To govori dosta toga. Jednostavno, mi smo ušli očigledno u neku fazu da mi nećemo ni zdrav razum da poslušamo. Nego, ne znam koja je to logika kojom se vodite, mi hoćemo da budemo antiprotivni. Da li su ti ljudi koji to rade, oni su vakcinisani? Neki od njih su i decu svoju vakcinisali. A savjetovali su drugima? A vi, dragi građani, razmislite koga vi slušate i šta vi radite. Rezultati toga što vi radite je 9 mrtvih u Srbiji. Ako vi mislite da nas ima viška i da mi možemo tako da se ponašamo, da imamo 9 smrtnih slučajeva u par meseci, a nije trebao da se desi ni jedan oboleli, a ne komplikacije, a da ne pričamo o komplikacijama, da ne pričamo o opterećenosti zdravstvenog sistema, koji apsolutno nije trebao da ima takav problem, o izloženosti zdravstvenih radnika, I o svim stvarima koje povećana potrošnja lekova, opterećenost kapaciteta, zauzetost kreveta u bolnicama, da je neko drugi mogao da bude, respiratora, drugih aparata i svega onoga što ide uz bolest. A nije trebalo da bude. Evo, dragi građani, to je posledica vašeg verovanja onima koji se ne bave medicinom. Kako je počela priča? Ranije je bilo, podrazumevao se da se deca vakcinišu u određenom dobu i
ja ne znam, preko 90% je bilo vakcinisano. Jeste čuli, Mariću se pojavio neki internet, neke društvene mreže... Pa nije. I ljudi hoće da budu u trendu. Oni su htjeli da budu interesanti, yes, razne strane zvezde. Jest. Možda nemate neki razlog iz svog posla da imate nešto dobijete, onda treba budete interesanti što ćete vi nekom da kažete da uradi nešto, da sutra imamo smrtne slučajeve za to. Znači, ali to je i te strane zvezde se ne predaju, ni nastavljaju kampanju koju su počeli. Pa znate šta, to govori... Ministarstvo tužilo... Tako je, to je na sudu. Objasnit će oni sudu, ne moraju oni meni da objašnjavaju ništa. Oni će sudu da objasne šta oni rade i da vidimo ko će biti odgovoran za ove smrtne slučaje. Mora postoji nečija odgovornost. Ako mislim da se dešavaju stvari... Kad je ministarstvo reagovalo, odmah je reagovalo. Da ne navrajam, mi sada, na satnom nivou se radi analiza, radi se prijavljivanje, radi se karantini. Zabranjene su posete, vakcinišemo zdravstvene radnike, nabavili dodatne količine vakcina. Znači, sve ono što preporučuje Svetska zdravstvena organizacija, što preporučuje struka. Menjali zakone, menjali pravilnike, menjali sve te stvari. Država više od ovoga ne može. Država ne može da zaustavi. A da se u nekoj zemlji, u okruženju, desilo nešto slično? Dešalo se u Rumuniji. Isto je ovo. Imali su iste probleme, ali naravno ljudi se opamete pa... A kako su kod njih krenuli problemi? Na sličan način? Na sličan. Znači, ovo je, da mi sad ne kažemo da je to samo bio problem u Srbiji, da se to desilo u Srbiji. Da toga nigde nema, da. Da, to je bilo povezano celom regionu, u jednom delu Evrope, preko tih društvenih mreža. Oni su u slično vreme izlazili na neku vrstu demonstracija i dovodili su decu, koje to je zloupotreba klasična deca da dovedete. Šta deca znaju o tom? Ali svi ti ljudi koji su... Ali imate jedan deo medija u kojima je to bila prva vest. Sad nemojte da ne mešam se u rad medija, ali samo vratite malo nazad. Evo, ovo su vam konkretne posledice. 9 mrtvih. Koji nisu trebali uopšte da budu ni bolesni. Dok su bile te popularne izjave na naslovnim stranama, mediji su jedva i objavljivali saopštenja iz ministarstva koji su bile upozorenja šta se može desiti i što se i na kraju desi. A šta mislite, Mariću, da sam ja zvao te medije i da kažem kako vas nije sramota, zašto to radite, imat ćemo to i to znate šta ćemo imati, zašto ne omogućite građanima da čuju i drugu stranu, da čuju pravu stranu, da čuju one stručne ljude. Oni bi rekli, evo ga onaj Lončar zove medije, vrši pritisak, kakav je to način, zloupotreba položaja, zloupotreba ne znam čega. Je li bi tako bilo, Mariću? I kad ih ne zovete, oni kažu da ste ih zvali. I je li neko za to da je opomenut samo? Ne, ostavljeno je na njihovu savest, izvolite. Vi ste građani ove zemlje, delite istu sudbinu kao i svi, ako vam odgovara, vašoj porodici, da to radite. Stvar mislite da će to sve da se dešava, da neće da zakuca na vaša vrata. Kod nas je uobičajeno samo meni da ne fali ništa, nema ništa da pređe moj prag, a ostalima neka se dešava šta god hoće, meni će biti interesantnije, znate ono, komši da crkne prava, sve ostalo se dešava i nema nikakvu. Većina tih javnih ličnosti koji su propagirali nevakcinisanje kažu da su u svojoj porodici imali neki problem, da li sa detetom ili sa nekim bliskim rođakom, i samoinicijativno su za to optužili vakcine. Ali niko nije utvrdio o čemu se radi. Tako je. Znate šta, vi sad možete da zidate kuću i da ne optužite inženjere, te građevince koji su to radili, nego da optužite nekog književnika. Udruženje književnika, zato što vam se vama desilo neka havarija na kući. Eto, to vam je isto to. Sad, vi možete da tražite milion, ono što vas ja molim da ne radite, da tražite milion objašnjenja zašto neko nešto radi. To je krajnje nebitno. Mi imamo rezultat. Mi moramo se skoncentrišemo na stvari, na konkretne stvari. Šta se dobije time što oni rade? Što to oni rade? Pa to je njihov razlog. To će na sudu sutra da objašnjavaju. Neko objašnjavaju ovim ljudima koji danas leže u bolnici. 2300 obolelih. Neko objasni zdravstvenim radnicima koji se 24-časovno bore da te ljude izleče i da prežive.
Neka idu, neka njima objasni. Zbog njih se to dešava. Ne zbog nečeg drugog. Ne zbog ove kiše. Strada je medicinsko osoblje koje je u dodiru sa obolelim. Znate šta, mi nismo... ljudi rade tako svoj posao. Da sa tolikom elanom, tolikom energijom pomažu, a ovdje moram da vam kažem, najveći broj obolelih je uzrasta manje od 5 godina. Najmlađe obolelo dete je beba 15 dana. A šta će da kaže to medicinsko osoblje? Mariću, a šta će da kaže? A znate šta, ja neću da vas lečim, znate, ja nisam siguran da neću ja da se razbolim i slično. Pa pogledajte tu odgovornost tog medicinskog osoblja. Pa ono je žrtvovalo svoje živote. Pa naravno da je žrtvovalo. I to nikome nije, dovoljno da kaže, ljudi, daj bre, stanite, o čemu se radi, ajmo svi da se vakcinišemo, ajmo završimo ovo u 15-20 dana, svi koji nismo vakcinisali, ispunjavamo uslove, ajde da to završimo. Od nikoga to niste čuli. Jednu akciju niste čuli. Od tih, svi koji se... Od tih, da nema svi koji ni u medijima tako. Pa nema, naravno da nema. A šta će kažu? Evo, ljudi, država vam priča, mjesecima vam priča šta trebate da uradite. Očigledno nije uopšte bitno šta priča država. Bitno je što lupi neku glupost. I to je naslovna strana. Nemam nikakav problem. Ok, ljudi, ali morat ćete jednom da sednete sami sa sobom. Pa da razmislite šta ste radili. Ništa drugo. Prođe, sve ovo ludilo prođe. Pa ćete u nekom momentu da sednete... I da razmislite, pa ćete da vratite film, pa šta ste stavljali na sled, pa šta ste stavljali na ovo, pa šta ste, koga ste zvali, gdje ste radili, šta ste promovisali, pa vidite posljedice toga, pa izađite onda sami sa sobom na kraj. Ne treba vam ništa više. Pogledajte u svoje ogledalo i izađite na kraj. Pa gdje imate, kažete, ljudi, čast izuzecima, čast izuzecima. Gdje izađe se, kaže, ljudi, ne možemo dalje. Ili se ozbiljite... Vreme pokazalo, statistika pokazala, činjenice pokazale, dokazi, moramo da se vakcinišemo, da izađemo ovog, da nam ne umiru građani, da nam ne umiru deca. Hoćemo više dece, hoćemo bolje zdravstvo, hoćemo više novca u zdravstvo, a mi sve uradismo, pojedinci, sve uradismo da mi potrošimo novac i da iscrpimo resurse i da iscrpimo ljude koji rade tamo na nešto na što nismo apsolutno morali da uradimo. I to je sve normalno. Mi se ispričamo, doviđenja, prijatno. Sutra je naslovna pera Mika Žika. Ljudi umiru i u redu je. Ali ja vam kažem, ništa nije sporno. Mora sutra neko o tome da razmisli. Sam sa sobom, ne treba ništa drugo. Takva je neodgovornost za razne teško izlečive najopasnije bolesti, gde ljudi razni lakovernima nude rešenje. Ljudi često gube ono dragoceno vreme i onako se kasno javljaju lekaru i onako se dijagnoze uspostavljaju kad je već preka. Vi vidite kolike mi napore ulažemo samo u jednu stvar, a to je u prevenciju, da se na vreme ode kod lekara, da izbjegnemo sve to što pričamo, da ne ulazimo u tu priču, što niste došli na vreme, zašto ste niste javili, zašto ste išli kod nekog drugog, trećeg, petog. Znači, želimo to sve da sprečimo. Sad veliki broj akcija pravimo i besplatne preventivne preglede. Ja moram da vam kažem da smo sad za 24.000 u posljednjoj nedelji kad smo radili, na 24.000 njih 400, preko 400 imalo povišene tumor markere. Preko 400. To su ljudi koji će se sad ispitati do kraja i koji će najverovatnije iz tog razloga što su došli na vreme, bit će otkriveno o čemu se radi i bit će izlečeno. Zamisli, preko 400 za jedan dan smo otkrili. Samo za tu nedelju. Na 24.000 uzoraka koje smo radili. E to je ono što mi radimo. I to je ono što hoćemo da uradimo, da uhvatimo to na vreme, jer onda i izlečivo je i mnogo bolje za državu, mnogo bolje za porodicu. Zamislite kako je porodici i rodbini i komšijama i celom društvu kad neko uđe u terminalnu fazu ili ozbiljnu fazu ove maligne bolesti. Da, kad se konačno suoče sa teškom, neizlečivom bolešću, već je kasno. Ali ispropustili su mnogo vremena odlazeći kod raznih čudotvoraca. Pa da se ljudi za slamku hvataju i onda su lako u tom momentu je sužena svest.
tad vam verovatno i ne prija kad vam kaže lekar, znate što. Kad vam kaže iskreno... Često lekar kad kaže dijagnozu, to je često i presuda. Kad vam kaže tako i tako stoje stvari, a lekar ne može da kaže, da, ne može da vas laže, onda vi idete i ljudi se boje kad im lekar kaže imate ne znam koliko mjeseci života i oni od toga odlaze u čudesa. Naravno da žele da čuju da će im neko dati nadu, da će im neko dati šansu, ali to neko zloupotrebljava. Pa im ne kaže istinu i desi se ono ko što im je lekar rekao. Ali ne možete... Obično se oni svi vrate medicini. To je... Vrate se, ali kada se vrate kasno, i u kojoj kasno. Fazi i koliko to sad više napora i svega iziskuje da vi sve te posljedice sad anulirate, šta vi tad možete da uradite? Samo da pokušate da im omogućite što kvalitetniji život. Ništa drugo. Nažalost, to je to. Prema tome, da ne bi dolazili uopšte u tu situaciju, prevencija je jedini način. Šta je problem da uradimo jedan put, dva puta godišnje analize krvi, da uradimo tumor markere, kod starijih žena preko 50 godina da se uradi ultrazvuk dojke, mamografija, da se pregledaju ko ima genetiku, ko ima problem u porodici, debelo crevo, žene da idu na redovne ginekološke preglede. Zar je to mnogo? Evo pogledajte koliko vremena izgubimo u ne znam takvim stvarima svakog dana. Svakog dana. Gledajući, ne znam, neke emisije, radeći nešto što možda i ne moramo, a za to vreme možemo da uradimo nešto i za sebe, i za svoju porodicu, i za sve ostalo. A bile su velike akcije sa mamografima koji su obilazili. Nastavlja se, da vam kažem, Srbiju, to su pokretni mamografi. Tako je. To se jeste, biće evo i u centru Beograda, bukvalno od sutra. Radit će svako popodne, radit će svaki vikend, za svakog ko želi da učestvuje u akciji, da pokušamo da sprečimo razvijanje bolesti na vreme, da je dijagnostikujemo i onda je ta šansa da izlečimo najveća. Radi se na tome da se negde lakše i dođe do lekara i recept ili e-recepti, kako ih zovete, zaživjeli su u Beogradu, uskoro će zaživjeti u Srbiji, samim tim se manje čeka, ređe se odlazi i da se čeka kod doktora na šalteru, nego pristup je negde jednostavniji. Sve smo pokušali da uradimo posebno pred izbore da napravimo da taj sistem ne valja i da je mnogo bolje. A šta je alternativa? Alternativa je da odete u dom zdravlja da sedite, a kad ćete doći na red mjesec. I da čekate satima. Znači imamo tu alternativu i imamo ovo gde ja sad na dnevnom nivou kontrolišem. Koliko ima operatera koji se javljaju? Ja lično zovem da vidim da li će se oni javiti na ovo ili će se javiti neka sekretarija. Da proverite kako su stvari. Znači svako jutro, plus moji saradnici imaju obavezu na svakih pola sata da zovu. Da slučajno ne bude. Od ne znam, nije 17, 18, došlo na 39 operatera koji se javljaju i dokazali smo da to može da funkcioniše. Onda smo imali jednu ozbiljnu opstrukciju od zdravstvenih ustanova gde su direktori pokušali da idu politika nezameranja sa lekarima, da oni ne daju, ne stave sebe u taj informacioni sistem, da daju preglede, odnosno termine za svoje preglede, pravdajući se kao oni imaju neke druge obaveze. Dok im nije objašnjeno da im je to obaveza. Da im je to obaveza da to treba da radi, a da direktor nije veliki zato što će da poštedi nekog, nego će sad sve ustanove moraju da budu u zeleno, moraju u svakom momentu, 24 časa, pričam na sekundarne, tercijalne bolnice i kliničke centre, moraju u svakom momentu da imaju dovoljan broj termina, da nema ono da kažete ne možete sad, nego ćete doći. Znači i to svaki dan kontrolišem. Prema tome sve može. Mnogo njih je pokušalo da kada to ne može, nećemo, ne odgovara da vi imate termine i da morate da budete na poslu. Za jedan broj ljudi. Ali ja sad apelujem na sve građane. Šta imamo mi problem? Mi sad imamo preko 30% građana koji zakažu, a ne pojave se uopšte. I oko toga su krenule afere. To je ozbiljno. Ko ne iskoristi svoj termin, kao ne može 6 mjeseci da zakazuje. Dobro, i kome je to? I kome je to? To je izašlo u svima. Gde je izašlo? Pa u novinama je bilo. Izašlo je u novinama, ali imate jedan primjer da se to desilo? Ne, nema koje odbije. Znači opet pričamo, rekla, kazala, izašlo u novinama. Pa vi možda stavite priču u novinu šta god hoćete.
to će da bude interesantno. 15 minuta, 20, ko čita novine? Ne znam koliko još ljudi čita novine. A taj način zakazivanja je normalan svuda. Evo, recimo, mi kad smo putovali u 70-ih u zapadu, nismo čekali u redu i gurali se u bankama, nego tamo samo se prijaviš, bit ćeš prozvan, piše tamo, već tad. A kamo je kod lekara? To se zna tako, se radi. To je tamo 20 godina. Mariću, kad smo već kod te teme, pričate o bankama, ok, tamo ste došli, jel dajete pare, pa napravili su red. Ali svuda, u svakoj instituciji. Ne, ali dodajte kod lekara i da dođete na red, na zapad, pa to košta ozbiljan novac. Šta vam kažu ljudi sa zapada? Kako je doći do lekara? A ljudi ceo život rade da bi ostali pare za lekara. Jeste, a kod nas je sve besplatno, je li tako? I gama nož, i sad cyber nož, i najnovija hemioterapija, i stiže najnovija terapija za karcinom dojke, što retko ko ima u svetu, stiže akcelerator je najnoviji, eno, instalirani su štelo i sve to besplatno. A da vam kažem nešto, Mariću, vi to dobro znate, promenio se svet i menja se. Više nemate potrebe da vodite nikakve ratove, da šaljete vojsku, da idete tamo, da idete tamo. Šta je dovoljno? Šta su ljudi shvatili da je dovoljno? Dovoljno je da uđete u jednu zemlju, da joj urušite državni zdravstveni sistem, vi ste je pokorili. Ja bih voleo da to većina ljudi u Srbiji shvati, da to ne bude kasno. Ovo što imamo u Srbiji i što država Srbija plaća toliki novac, za sve ovo što sam vam ja nabrojao da je besplatno, za sve to država plati. U članicama Evropske unije nešto je besplatno od toga što... Ništa. Ovo što je u Srbiji? Nula. Ništa od ovih skupih operacija. Morate da imate takve osiguranje. Neke od tih operacija su 100.000 evra. Ali ljudi, mnogi u inostranstvu... Pa jedna transplantacija je preko 120.000 osnovna cena, plus ako se nešto komplikuje ili ako se nešto radi. Pa to smo do juče plaćali. Pa smo plaćali da idu na gama nož. Pa smo plaćali da idu na raznorazna lečenja. I šta smo dobili? Sad, ili lečimo ovde, ili dolaze strani stručnjaci, kad baš nešto ne možemo, odu u inostranstvo. Ali pravimo uštedu da ostane novac da ljudi shvate koliko to košta. Ali apelujem još jednom. Ljudi, shvatite, ovo što ima u Srbiji, što vam država Srbija daje, da imate, to nema nigde. Nemojte da izgubimo to. Mnogo bogatije zemlje, mnogo... Daj, Mariću. Pa znate koliko treba da izdvojite za osiguranje. Svaki treći Amerikanac nema dovoljno zdravstveno osiguranje. Evo, juče mi je, ili prekriče, bio neki, ne neki, nego gospodin iz Engleske, naš čovek, bivši košarkaš i šta ja znam, i hoće ovde da ulaže zdravstvo. Oni imre lekara u Engleskoj, ne mogu da vide na razglednici. Te specijaliste. Ma na razglednici ne mogu. Znate kako izgleda? Došli ste u bolnicu i otkrivam na ultrazvuku, imate tumor jetre. Oni vam kažu, važi skener za 7,5 meseci. Sve meseci mene nema šta. I'm sorry. Tako je, dragi građani Srbije, tamo gde vi mislite i gde gledate na filmu da je med i mleko. E, nije. Nego je tako, to je realnost. Prema tome, ajte da sačuvam ovo što imamo. Jer ako izgubimo, bit će kasno, nećemo moći da ga povratimo. Pogledajte šta se dešava u Makedoniji, pogledajte kakva je situacija u Crnoj Gori, isto su krenuli da idu. A šta sad? Da vam kažem kakva je danas situacija. Današnji dan nemamo naše lekare odavde iz Srbije u Crnoj Gori, da ih nemamo u Republici Srpskoj, da ih nemamo u Makedoniji koji rade danas i operišu i leče njihove ljude, da mi te lekare povučemo danas, da ja kažem, morate da se vratite ovde. Ne možete više da radite. Ne možete, evo, desilo se nešto, ne možete da radite. Imali bi na satnom nivou ove desetine mrtvih. To je situacija u kojoj je danas Srbija. Ajde, samo da to... Ajde, samo da ispoštujemo to. Beograd je ostao centar medicinski regiona. Ama ko ne dolazi ovde da... I Albanci, i Makedonci, i Muslimani, i Sandžaka, i Sarajeva. Zna se šta je srpska medicina. Bez obzira toliko je otišao naših lekara, ali opet je uvek... Ali mi hoćemo ono što želimo. Primamo na stotine sada lekara i primit ćemo, ja sad kažem, primit ćemo do kraja godine preko 1000 lekara. Mi hoćemo novu generaciju. Hoćemo novu generaciju. Ne možemo da je damo najveće plate. Povećavaće se plate. Ali ćemo im dati najbolje uslove da oni nauče. Imaju od koga da nauče,
da imaju opremu na kojoj mogu da rade, da nisu zaostali, da mogu da idu u inostranstvo u saučanje, da mogu stranci da dolaze ovde. Ali će oni biti kod svoje kuće, bit će sa svojim porodicama, neće biti građani drugog reda, mogu da budu 15.000 puta lekari u bilo kojoj stranoj zemlji, ali su tamo građani koji su. A ovde su gospoda gde ih poznaje svako u ulici, u prodavnici ili bilo gde na drugom mestu i oni su svoji na svome. Ovde ne moraju da plaćaju stan ili ne znam nije, mogu da rade popodne privatno i ostalo. Znači imamo mnogo stvari. Lepo su građani procenili, bili su skoro izbori pre neki dan, nudili ljudi i besplatno ovo i besplatno. Ljudi, a ljudi sve se, za džabe. Sve za džabe. A što nije bilo za džabe dok su bili? Pa kako nije bilo za džabe? Pa kako oni uzimali od tog naroda, stavljali u svoje džepove? Pa ne misle narod lud, budale. Narod je lepo sačekao, pustio sve, oni sve ispričali. Šta su imali? Šta narod se je pomirio s tim da nema za džabe ništa. Ma ljudi, nema za džabe. I samo ovo što država daje, da je to nešto što nema nigde. I ljudi videli, jednostavno se pitaju, pa što vi to niste dali kad ste bili? Pa gde smo mi bili u zdravstvu kad su ti ljudi koji se sad nude da će sad sve to da isprave, pa što niste tad ispravili? Pa što tad nešto niste uradili, nego ste ostavili, haos ste nam ostavili? Ljudi vidjeli da neko uzeo da je to zaustavio, da je krenulo napred i ljudi te iz prošlosti stavili tamo da im je mesto u prošlosti, da ostanu, a ukazao poverenje onima koji rade i koji misle o tom narodu i koji, kako glasate? Pa glasate na poverenje. U koga imate poverenje da sutra može da vas vodi, da vam porodicu, da vam decu vodi. I izobrali, stavili svakog na svoje mesto. I ne znam kome šta nije jasno. Pa šta je cijel narod Srbije, ne zna ništa, tako šta. Samo znaju ovi iz kruga dvojke kako stoje stvari. I sad oni treba da objasne da samo njima treba da bude dobro, da će oni da uzmu od svakog od nas, da njima bude dobro, da se njihovi računi rastu, da njihovoj deci ima dovoljno i banana i patika i svega, jer sad kad im ne date da kradu, oni kažu, evo uzima, sprečavate korupciju u zdravstvu, u nabavkama, u svim tim stvarima, vidite koliko se akcija radi, i onda su šta kažu ti dobavljači sve, o šta bre, ovaj Lončar nama uzima našoj deci od usta, mi navikli bre da krademo. Mi hoćemo da krademo, zna se, mora se pumpaju cene, idu procenti, ide sve to. Ko je on to da sprečava da se to krade? Šta sad on kao misli o građanima Srbije, o čemu se radi? Je li ima neka afera u zdravstvu? Je li ima nešto? Evo, ranije, tokom ovih decenija je bio često, periodično, otkrivena farmakomafija, na VMA, u kliničkom centru. Afera posljednje vreme nema. Aha. Pa li mislite da narod to ne zna? Pa vidi narod na svakom koraku. Ide od mene, državnih sekretara, direktora. Ja im kažu, ljudi, ne možemo da kradete. Krajnje je jednostavno. Cena, uzmite koji god hoćete proizvod, ali hoću da ste ga platili najjeftinije u Evropi. Znači ja hoću da proverim i da imamo taj tim koji ide i sve to proverava. Imamo neke koji se zanesu. Direktor sam, podrazumeva se da ja napravim kombinaciju. Ja vam kažem, nemojte to da radite. Ne može da prođe nekažnjeno. Neki misle da su mnogo jaki da mogu. Nema nikakvih problema. Radi se, preko 50 imamo sad, preko 50 utvrđivanja po prijavama koje smo dobili. Biće rezultat. Pa ćemo vidjeti. Krenuli ste sa VMA, je li tako? VMA je jedan sistem u odbrane. Pozdravljam, ljudi rade svoj posao. Vi se sjećate, od prvog dana, nulta tolerancija prema korupciji, korupcija mora da ima svoje ime i prezime. Nemojte da pričamo, uopšteno, nemojte da pričamo. Evo, pre dva dana je uhapšen ili priveden načelnik radiologije na VMA. Zbog korupcije je pisao u novinu. Znači, bit će takvih slučajeva na najprestižnijim institucijama. Ja vam kažem, preko 50 slučajeva se trenutno u civilnom zdravstvu obraćuje. Za sada 8 je zrelo. Za ostalo ćemo vidjeti što će bude. Ali evo, i u medicini ljudi jedni druge drže. Evo, znali smo neke afere sa vakcinama, da je i predsjednik države tadašnji učestvovao u reklamiranju nekih vakcina. Bile su neke izmišljene epidemije, te svinskih, te ptičih grip. Ne znamo šta je od toga istina. I svi ti ljudi koji su bili u zatvoru, koji su optuženi,
koji su radili sa nekim multinacionalnim kompanijama su oslobođeni. Evo, to je, sad su oslobađajuće presude. Ja nisam iz pravosuđa i ono što ja mogu da vam kažem i što ja mislim da će biti, mislim da ulazimo u jedan period kada ćemo imati dovoljno vremena da se pozabavimo svi tim stvarima. Mi nemamo na vidiku neke sad nove izbore, neće biti tu nekih dodatnih aktivnosti, ali mislim da će sada biti dovoljno vremena da se pozabavimo svim onim stvarima koje su nas obrukale i koje mi moramo da dovedemo do kraja, iz jednog jedinog razloga, da se više nikad ne bi ponovili. I ako hoćete da vam kažem, prilično sam ja, koji nikad ne volim da dajem, prilično sam siguran da ćemo pokušati to da uradimo. Jer je dovoljno bilo da nam vređaju inteligenciju, da pokradu pare, a onda da nam drže predavanje. Onda dobio oslobađajuće presude i niko više ne smije da im kaže. Nemam nikakav problem. Neću da ulazim uopšte šta je pravosuđe radilo. Oni su nezavisni, nek rade svoje. Ali mi ćemo odraditi, država mora da odradi svoj deo posla, da iznese dovoljno dokaza i argumenata gde niko neće moći da kaže ništa. I gde će ljudi shvatiti da država kada hoće može da istera sve do kraja i da ne pada nikom na pamet da to radi. Ko želi da se bavi biznisom, ko želi veliki novac, mora da ide u privatni sektor, ne možete u državi da zarađujete ogroman novac. Znači, ovo se radi iz neke drugih pobuda, hoćete da ostavite neki rezultat, hoćete da sutra imate čime da se ponosite, kad uzmete dete, da prošetate, da kažete, evo, to je u vreme tvog tate sazidano, ovo je urađeno, ovo je obnovljeno, ovo je novo, I sve to. Znači, postoje neki ljudi koji imaju taj cilj. A siguran sam da predsjednik Vučić ima taj cilj, dovoljno ga poznajem, da ga interesuje rezultat. Da ostavi sutra, kad mi više ne budemo tu, da postoji rezultat i da kaže, eto, to je u vreme predsjednika Vučića, tad su mu bili, ne znam, ministri ti, evo, to su radili, imaju onaj spomenik u Nišu, onaj klinički centar, pa će imati i u Beogradu, pa imaju gama nož, pa imaju sajber nož, pa imaju akceleratore, pa imaju sanitete nove i mnogo drugih. Eto, to je u vreme tih koje nije interesovo preterano novac, nisu došli tu da se obogate, nego su došli da ostave nešto. Daj Bože da ima takvih više, da su ovi pre nas tako radili, pa gde bi nama sad bio kraj? Ne da bi mi bili u EU, nego bi bili lideri, mi bi tu negdje ispod Nemačke bili 100%. Da je svaka generacija uradila nešto. 100%. Mi bi tu već blizu Nemačke, približili bi se Nemačkoj da su ljudi radili samo svoj posao. I sad bi nam plate bile velike i živeli vrhunski. Eto, to je suštine. A niko nam nije kriv što nismo uradili. Ko nam je kriv? Niko. Moramo da se pogledamo u ogledalo. Ko nam je kriv? Svako u svom poslu. A ne može ništa da se desi ako mi ne krenemo od sebe. A šta će se desi ako ne krenemo od sebe? Šta ja kažem? Vas dvoje, nemoj da kradete, ja ću da kradem. Vi ne možete, ja samo. Jer ja sam tu. Tako je obično bilo. Aha, i super. I dok smo došli, evo ovako. Evo za kraj ovog razgovora da apelujemo još jednom na sve da vakcinišu svoju decu. Poražavajuće je da 2018. godine da nam ljudi, deca umiru od malih boginja i zato često i pričamo u našem jutarnjim programu o ovim temama. Gospodo, struka je rekla svoje. Država je rekla svoje. Hajde, izvolite vi mediju, uradite vi svoj deo. Ako vam je stalo iole do građana Srbije. Naravno da jeste. Hvala najlepše na gostovanju u našem jutarnjim programu.